Od danas se vakcinacija odvija i u Tržnom centru Ušće u Beogradu. Estradna umetnica Jelena Karleuša se među prvima vakcinisala i to je ekskluzivno pred kamerama Prve televizije. Ja sam primila Pfizer vakcinu, ništa nije bolelo i iako nisam preležala COVID, ovde je ludnica sa fotoreporterima, ja sam neko ko je društveno odgovorna osoba zbog naših zdravstvenih radnika, između ostalog članovi moje porodice su zdravstveni radnici koji se već godinu dana bore za živote zbog izgubljenih života, zbog trudnica koje gube živote, zbog dece koje su počela da oboljevaju. Ja sam odlučila da iskoristim moju javnu funkciju i popularnost da pošaljem jednu lepu poruku. Ovo ništa nije obavezno, ovo je jedan apel da svako ko želi da pomogne u skladu sa čitavim svetom uradi ovo. I ja smatram da smo mi veoma srećna zemlja zato što možemo bez problema i da se vakcinišemo i ne samo da se vakcinišemo, nego i da biramo koju ćemo vakcinati. Uživo iz studija Prve televizije. Filip Čukanović. Pre tačno sat vremena se vakcinisala, videli ste uživo kako je to izgledalo u našem programu. Stigla je u naš studio, o tome, ali i o mnogim drugim stvarima razgovarat ćemo sa Jelenom Karleušom. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Sad si vakcinisana, možemo sve i da se grlimo i sve. Tako je. Kako si, Jelena? Ja sam začuđujuće dobro. Što, očekivala si da nećeš biti dobro? Pa, što od ranog ustajanja, što od vakcinacija, što od igle, ja imam inače strah od igle, ali sve je prošlo začuđujuće, lepo, opušteno, sa hiljade i hiljade fotoreportera koji nisu uspeli da me uznemire. Ti si toliki profesionalac da se taj strah od igle nije video uopšte. Mi smo malo pre, ministar financija je bio gost, prekinuli smo njegovo gostovanje, uključili se direktno u tvoju vakcinaciju, da to tako kažemo. Evo, neki pišu, pa nije ona predsednik ili predsednica da biste prenosili njeno vakcinisanje direktno, ali mogu ti reći da je... I mene ste iznenadili, ja nisam znala. Ja sam mislila da ću prvo da primim vakcinu, pa ću nešto reći za kameru, ali tako ste me uhvatili u mašinu da nisam onaj boc ni osetila. Mi smo to planski uradili da bi ti bilo lakše da bi došlo ovde. Hvala televiziji, prvo ste uvek uz mene u najstresnijim momentima mog života. A ima ih kod tebe? Ima ih, ali ovo stvarno nije bilo ništa, ni bolno, ni stresno. Više je bilo onako stresno gledajući sve fotoreportere, ali ja sam odlučila da, koji su me pitali zašto baš sada, pa kada, mislim, da li postoji neki rok, ja sam odlučila sada i smatram da je moja društvena odgovornost da svojim primjerom onako pozovem ljude i javne ličnosti da prate jednu dobru stvar, a to je da zajednički vratimo normalan život, ne samo u Srbiji, nego na čitavoj planeti, pogotovo kad je reč o mojoj branši koja je više od godinu dana na najvećem udaru. Jasno. Ja sam juče zamolio gledalce da mi putem mog Instagram profila Filip Čukanović adresa pišu pitanja za tebe. Pa da, naučio sam od najboljih, šta da ti kažem. Ali vidi, šta je suština priče? Zamolio sam ih da mi postavljaju pitanja za tebe. Čim si ti objavila da ćeš se vakcinisati, odmah su rekli, naterali su je nešto politički, neki politički pritisak. Zašto u ovoj zemlji, ne znam da li te i ko natero, to ćeš mi sada ti reći, ali sve vezujemo za politiku. Iako je vakcinacija nešto što se tiče direktno tebe, tvog tela i naravno okruženja u ovom slučaju pandemije. Pa da li stvarno neko pri čistoj svesti misle da mene neko može da natera na bilo šta? Ti znaš u kakvoj zemlji živiš, mislim da ti to vrlo dobro znaš. Ja moram da kažem da samo neko ko nije pri sebi može vakcinaciju protiv COVID-a da podvede pod politiku. Ovo nije politička stvar, ovo je stvar čitave planete, jer kakve veze ima, na primjer, onda sa našom domaćom politikom Britney Spears, koja se nedavno vakcinisala i svojim primjerom pozvala i napravila jedan veliki bum kad je reč o vakcinaciji. Tako da ne znam kakve veze zdravlje našeg naroda i čitave planete ima sa politikom, ali ako misle da ima, mislim, ja nisam ovde došla ni da se pravdam, niti da objašnjam takve gluposti. Kada bi ljudi sa društvenih mreža i Twittera vodili ovu zemlju, mi bi bili Gvatemala, verovatno. Da, tebe na Twitteru i nema, jel da? Pa zato što smatram da dok sam bila na Twitteru,
Jesi preterala nek? Twitter je bio ono što treba da bude. A sada smatram da sam ja prerasla to i da su ljudi na Twitteru jedna mala, irelevantna grupa ljudi koja ne može da promeni svet. Ali očigledno su u Srbiji i Twitter i vakcinacija sve dovodi nekako u vezu sa politikom. I to obrni okreni nam se dešava poslednje tri decenije u ovoj zemlji. Si zbog toga pobegla sa Twittera da te ne bi spajali i prozivali zbog raznih stvari? Ne, ja sam neko koji ima druge društvene mreže i tu vrlo iznosim svoje stavove. I to milijonskim pratiocima. Samo smatram da je Twitter mesto gde baš može s oproštenjem i Kurta i Murta da ti se obrate na vrlo neprimeren način. A ja sam neko ko ne treba uopšte da sebe stavi u situaciju da se raspravlja sa bilo kim ko ne zaslužuje. Evo, pitaju na Instagramu zašto se odlučila baš za Pfizer vakcinu. Jesi birala ili je to bilo na raspolaganju? Pa ja prvo moram da kažem da smo mi zemlja gde možeš da biraš vakcinu i što je jedna neverovatna stvar, jer mnogi moji prijatelji koji ne žive u Srbiji i stranci, oni prvo nemaju vakcinu uopšte. A kamoli da imaju da biraju od četiri. To je neverovatna stvar i mnogi dolaze ovde, već su došli i vakcinisali se i tako dalje. Pfizer sam izabrala zato što su moji prijatelji, između ostalog, na primjer, moj najbolji prijatelj Zoran, on je farmaceut, izabrao je Pfizer vakcinu, pa ja sam pratila pametnijeg. Dobro, mnogo pitanja za tebe. Većina na Instagramu pita kada će Karleuša da snimi novi album konačno. Pa, Karleuša je manje više završila sve vezano za novi album. Stvarno smo čekali da sve ovo sa COVID-om prestane i da počnu javna okupljanja, mogućnost koncerata i da nastavim sa svojim radom koji je u stagnaciji već više od godinu dana. Ja prva to želim, najviše. Jel ti nedostaje? Pa naravno, ja sam prisutna kroz Zvezde Granda svake subote u najgledanijem show programu u regionu. 40% publike to gleda u svakom. To je tako strašno. Evo, ja pozdravljam Sašu Popovića koji mi je malo prepisao poruku. Šta kaže, ali dobro je ispalo sve ovo. Gledao je moju vakcinaciju, napisao mi je bravo, jeco. Ali... Eto, da nema Zvezde Granda, gde sam ja komentator, voditelj, ja se ne bi bavila mojim poslom više od godinu dana, što je negde jako onako tužno i za mene i za sve moje kolege i jedva čekamo da počnemo opet, naravno. Dobro, kako će izgledati taj novi album? Moraš sad da mi daš neki detalj. Makar i slaži, ali reci nešto što bi tvoji fanovi želi da čuju. Verujem da znaš da i ti dobijaš desetine poruka dnevno. Dugo ništa nisi snimila. Oni su već počeli sa pretećim porukama. Jel da? U mom slučaju nisu desetine, nego hiljade. Koliko imaš na Instagramu? 2 miliona pratila. Pa mislim da imamo da smo blizu 2,5 miliona, ali je... Više nego Beograd, stanovnik. Pa eto, to je interesantno. Po onoj nekoj statistici, odakle me prate, prva je Srbija, druga je Amerika. Tako da, pa onda to Kim Kardashian uradila promociju svoje vremeno. Tako da ćemo iskoristiti i to da na neki način pokušamo konačno u mojoj 158. godini da napravimo neku svetsku karijeru. Vidjet ćemo. Imamo ozbiljne štihove iz rukava kad je reč o novom albumu i tim nekim planovima. Naprimjer? Pa saradnja sa ozbiljnim svetski priznatim i poznatim ljudima i show biznisa raznih kategorija, tako da mislim da ćemo konačno napraviti to da, pored toga što smo najpoznatiji zemlja sa 4 vrste vakcine, da ćemo imati šta da ponudimo u muzičkom smislu. Da, kaže, evo, ja neću da se vakcinišem, ali posle Jelene Karleuše sam ipak odlučila da to uradim. Vidiš, neko očigledno to želi. Šta su ti savjetovali danas? Nema alkohola? Dobro, ti inače ne piješ, ali... Ja ne pijem, ne pušem, ja ne pijem, ne pušem, nemam apsolutno nikakve poruke. Vegetarijanac sam, zdravo živim i nisam ni očekivala da ću imati bilo kakvu nuspojavu od vakcine, ali sam se plašila malo igle, ništa nisam osetila. Pa zato što mi smo te zagovarali. To smo radili da bi nam došla živa i zdrava ovde. To je, ali sada sam srećna. Kompletna moja porodica se vakcinisala i ja sam sledila njihov primer. Opet moram da kažem, žao bi mi bilo da neko sve ovo podvede pod bilo kakvu vrstu politike, pošto u ovom slučaju čitava planeta je na istoj strani i u istoj stranci
boljeg sutra. Ajde, tako. Znaš zašto je to ljudima čudno? Ti si neko ko u javnosti važi i sad bih volao da mi to objasniš za antivaksera. Poznati su tvoji stavovi oko MMR vakcine, svašta je tu bilo, stigla čitava priča i do suda, pa su otuda više iznenađeni kada se juče objavila. A ja pravo da ti kažem, odaću sa tajnu, ja od ponedeljka znam da ti smara ova tema, ali jasno ti je da je to mnogo važno. Ljudima od ponedeljka znam da će se vakcinisati, isto sam se pitao otkud ona, zašto je to odlučila, zar ona nije antivakser? To je prosto klima koja je o tebi kreirana u ovoj zemlji. Izvoli. Hvala ti. Pa evo da i ja konačno posle dugog niza godina nepravedne slike o meni u medijima objasnim da ja nikada u životu nisam rekla bilo šta protiv vakcinacije in general. Ja sam imala stav da o jednoj vakcini, reč je o MMR vakcini, naime, tražila sam, Filipe, da postoji opcija za tu vrstu vakcine ako je dete sklono nekim drugim... Ako postoje neke indikacije da ima neke druge neurološko oštećenje i tako dalje, da onda ne treba da bude obavezno. To je sve što sam ja rekla. Naravno, kakva smo zemlja i kakva smo narodi, kakvi su nam mediji. Moje reči su uglavnom uvek drugačije interpretirane i ja sam dobila taj epitet antivakserke i to je bilo gotovo. Ja sam se pravdala, onda sam na kraju i prestala, a smatram da je ovo danas bio jedan veliki pokazatelj da ja to nisam. Inače, moram da kažem da sam ja moju decu vakcinisala, a to što sam imala tu želju da ne bude obavezna MMR vakcina je zbog mog ličnog porodičnog problema koji sam imala sa jednim detetom. Eto, to je bilo sve. Nikada nisam bila protiv vakcina, koje su definitivno nešto što je promenilo planetu 20. veka i uvelo nas u iskorenjivanje najozbiljnijih bolesti planete. Jasno, sad si pomenula jednu stvar za koju će mnoge portali, ti to najbolje znaš sada, da se zakačar će to biti najčitanije, da imaš problem u porodici. Novinarski je moje da te pitam, ali ću razumeti ako nećeš da pričaš o tome. Ne, mogu da kažem, jedno od dece, čerka jedna je burno odreagovala, imala je neke sitnije smetnje u govoru i tako dalje, to je baš bilo vezano za tu vakcinu, mi smo to rešili i tako dalje, i to je bio moj negde majčinski, kao majka sam rekla da zašto da ne bude, kao što je i protiv COVID-a, nije, niko te ne tera. Smatrala sam da deca koja pokazuju neka, na primjer, neurološko oštećenje i tako dalje, ne bi trebalo da prime MMR vakcinu do nekog broja godina, 7-8 i tako dalje. To je sve što sam rekla. I onda je krenuo pakao, mene su žigosali kao i uvek, čak su me i privodili i tako dalje. Ja sam sve ovo ovako objasnila kao i tebi. I šta su ti rekli u sudu? Pa ne, nisam bila u sudu. Sve nije to ni došlo do suda, jer ja ništa konkretno loše nisam uradila. Tako da se sve na tome i završilo kad sam ovako lepo i pametno kao tebi objasnila. Ali znaš, ja izgleda imam takvu karmu, Filipe, da sve čega se dotaknem... Malo i ti doprinosiš tome, ajde da budemo potpuno pošteni. Ti znaš sve tajne showbiza i znaš da je važno da se o čoveku priča i piše i tu si maher. Ajde da se ne lažemo. Filipe, mnogi znaju tajne showbiznisa pa ne izazivaju ovakav haos. Ovo je... Znači, ne znam sve tajne. A ti misliš da ja baš sve znam? Ne, ja samo prirodno radim onako kako osjećam i negde sam iskrena u tome i smatram da je to čarobni sastojak mog uspeha, ali taj... ta čarobna vakcina ima nuspojave. Čarobno si i iskreno odlučila da se vakcinišeš i za Vaskrs na naslovnoj strani jednih novina juče. Prilično su onako bili oštri prema tebi. Ja sam to čitao i ovde u prelistavanju. Jeste, razni su govorili da to što se slikala sa ušima na glavi i u... pa nije ono kupaći kostim, ono je donji veš sad ispremi, ne znam precizno šta je. Da, to nije korektno da se radi za Vaskrs. Što si to uradila? Nisi, slučajno vidi. Pa gledaj da ti kažem. Da ja sad objašnjam što sam stavila uši. Ja sam uradila u mom životu malo ozbiljnije stvari da bi sada nekom smetale moje uši. Mi smo toliko postali, Srbi i ja smo postali toliko intimni, toliko znamo sve delove tela jedni drugima da uši su najmanji problem.
Kad si kod delova tela, da, meni nikakva priprema nije trebala za ovaj razgovor, ti sve sam. Jedino mi još uši nisu videli te zečije, tako da sad smo sve videli, nema potrebe da se niko plaši mojih uši, one su totalno bezazlene i sigurno nisu bogohulne, iako sam ja neko ko nije vernik, ali poštujem tradiciju zbog dece i moje porodice koja proslavlja praznike. I kad smo kod delova tela koje si sama pomenula, ću ja sve neću, ali vidim, tako vidim, se... Vidim da se vraćaš tu da, temu. Da, da. Jutros mi je bio gost Rajko Nedić, urednik u Kuriru. Oni danas proslavljaju punoletstvo. Mnogo te pozdravio. Da. Mnogo te pozdravio. To je tvoj drug iz suda. Gledajte, on je moj veliki prijatelj sa suda. Mi imamo skoro pa svaki dan na ovaj klinč u sudu i čak je neko i prosuo buvu da ja povlačim tužbe protiv Kurira. Ja ne znam ko je dao takvu informaciju. Ja sam ga pitao jutros, ništa mi nije rekao o tome. Hoćeš ti da kažeš? Pa evo, ja prvi put čujem to. To je verovatno ona mala neinformisana grupa sa Twitter. Znači nije istina? Nije istina, ali evo ja mogu odmah da kažem ne samo za Kurir, nego za sve medije koje sam ja tužila zbog kršenja mojih ustavnih prava, zakona i informisanja i svega onog što su radili, jer Srbija de facto nije imala pravo da vidi moje intimne delove tela, ali nije imala pravo po zakonu, gde se moje ustavno pravo na odbranu časti i dostojanstva, izvini, malo sam pravno potkovana posle dve godine. Ne, razumem, pa i ne bila, vidi, ja mislim ti možda upišeš pravni fakultet da bi ga komotno završila. Pa posle ovoga bi bila jako uspešna u tome, ali ako već branimo druge žene u javnosti kada isplivaju ono što one nisu želele da daju bez njihove dozvole i njihovog znanja, zašto bi se ja razlikovala od svih drugih u Srbiji? Valjda ja imam neka prava u Srbiji ili sam ja vanzemaljac koji mora da trpi sve? Ja jednostavno ne želim da budem ničija žrtva i da me koriste za tiraže. Ja znam svoja prava, ja znam i zakon, tako da se gledamo na sudu, a vrlo sam otvorena za bilo koji vid dogovora. Ako mi plate koliko tražimo, mogu odmah da povučem sve tužbe, a ja sam već najavila da ću svaki dinar, a tražim mnogo, jer su mi mnogo zla naneli, ja ću javno, mogu i ovde kod tebe, Filipe, izvoli, da krenem redom, da poklanjam. Nećemo biti kao Palma 3000 za gospođu. Ja ću dati mnogo više, pošto i Kuriru i svim medijima koji su prekršili zakon i moja ljudska prava, jeli, oni su mnogo zaradili, pa sada moraju mnogo da plate. Jel pre intimno, kad smo kod intime, pitanje da ti pitam koliko para tražiš? Pa evo, konkretno ako se ne varam, moj, kad bi sve sabrali, sve tužbe kojih ima preko 150, što parničnih, što krivičnih. Tvoj advokat samo tebe može da živi, izvini. Moj advokat je već unapred plaćen, ali mislim da će u humanitarne svrhe, pošto ne mogu da ne dobijem, ne mogu da... Da, tu je zakon jasan. Tu je zakon jasan, prosto moj intimni deo tela na 500 naslovnih strana mesecima je vrlo, vrlo ozbiljna medijska linč katastrofa koja nije smela da se desi. Svi su ćutali, svi su gledali umjesto da neko kaže izvinite, ovo nema smisla. Ali zato im tražim, pa mislim da će u humanitarne svrhe otići negde oko, ako se ne varam, blizu 400.000 eura. Dobro. Jel znaš već kome ćeš da daš? To je ozbiljno. Možemo javno da krenemo da delimo ovde, da dođemo, pa da vidimo... Kome najviše treba? Pa kom, uglavnom, ja sam vezana za bolesnu decu, za samohrane majke i za životinje. I vezana si i za Zvezde Granda. Show, program koji smo pomenuli više puta... Ti si jedan od razloga zašto je taj show program toliko gledan. Mnogo se toga dogodilo. Pitala si jesam li ili jesam? Ja se nadam. A ja se nadam. Sigurno je to tako. To rejtinzi pokazuju, pa i u ovom trenutku. A i malo pre kad si se vakcinisala. Da li ti je... Kad sam se vakcinisala, mislila sam da će srušiti onu kućicu. Preživjela. A ona dobra devojka što mi je davala vakcinu, ja kažem samo da je se ne tresu ruke od njih, od treme, jer gde baš sada da je se tresu ruke dok mene... Da, ne bi valjalo da smo imali nesrećan slučaj. U lajvu. Prvo zbog tebe, onda bih ja ostao bez pola sata programa. Svako gleda svoj interes. Ali bi zato gledanost bila najveća.
Zvezde Granda. Zvezde Granda, tako je. Dakle, mnogo toga se desilo u tom show programu prethodnih meseci. Da li si odlučila da postaneš Blaž? Uvek se nešto dešava u Zvezdama Granda konstantno. Da li si odlučila i da li smatraš da bi neke stvari trebalo da radiš drugačije, da budeš Blaža ili misliš da si baš onakva kakva treba? Jel dođeš nekad kući posle snimanja i kažeš, dobro, Jelena, ovo je super za show, ali preterala si? Pa mogu. Da li želiš da budem surova? Brutalno iskreno. Pa šta misliš, da li želim? Pa u stvari ja ne znam drugačije. Evo reći ću ti da mnogo, evo to će i Saša prvi put čuti i gledalci, mnogo puta kada gledam, mada ja jako retko gledam jer nemam snage, nemam nerava, po 10 sati dnevno to snimamo, još i da odgledam u subotu, nemam želudac jer puno je stresno, ali kada gledam, mnogo puta me zaboli želudac zbog nekog komentara. Koji je u tom momentu bio, delovao mi je kao pravi, baš tako, jer jedno je kad se gleda putem malih ekrana, drugo je kad smo ovako. Ali negde sam primetila da li bio oštar komentar ili ne, uvek je dobronameran i uvek je pametan u smislu da je dobar za show biznis. Jer kao što si rekao, ja znam sve tajne. Jasno. Misliš da bi trebalo da budeš možda malo blaže? Apropo toga što kad nekad vidiš pa shvatiš sama da si negde preterala, što za show možda ne bi bilo dobro. Znaš ko je uvek mislio da treba da bude mnogo blaža i ljutio se na mene? Moja mama. Moja mama je stalno govorila da je boli želudac kad gleda Zvezde Granda zbog mene. To je stvarno, evo, istina, ali sa druge strane, ja ne bih bila ja da ne kažem ono što osetim u tom momentu da je dobro. Ali da ti kažem, moja mama je bolio želudac za mnoge stvari u mojoj karijeri koju sam uradila, pa je posle shvatila da je to prosto bio deo show biznisa koji je meni činio dobro na kraju, kad se sve sabere. Odmogao, napravio probleme. Uz mnogo muke i problema, budimo realni. Jeste, ali kad se sve sabere i oduzme, ja sam danas ovo što jesam, na teži ili manje težak način, ali se to tako desilo. Tako da... Da, ali nemam lošu nameru. Nemam lošu nameru kada nekom kaže da se loše obukao, da nema energiju, da za njegovo je dobro. U krajnjem slučaju, pa oni trebaju da sutra da jedu... Taj hleb sa 7 kora. Taj hleb sa 7 kora i teško ga je zaraditi. Ja najbolje znam koliko je teško zaraditi. Biti drugačiji. Ja imam 42 godine, Filip. Ja 26 godina radim ovaj posao, verovatno koliko si ti živ. Koliko imaš godina? Šta misliš? Ne znam, 18. Aj, hvala ti na komplementu, 30. Dobro, 30, skoro koliko si ti živ. I mnogo sam se namučila da dođem ovde gde jesam. Tako da ja znam šta je potrebno da bi oni uspeli. Ako si slab, nažalost, ako nisi negde čudan, pomeren, drugačiji, ako ti nije pomeren prag tolerancije, ako nisi spreman na ozbiljne udarce, ti nećeš i nećeš uspeti u ovom poslu. I ja moram to da ti kažem u lice. I kako drugačije da ti kažem da nećeš uspeti ako me ne poslušaš? A oni krenu da plaču i ja onda tu prepoznajem... Nemoć? Nemoć i prepoznajem negde one lomove koje sam ja imala kad sam imala. Ja sam počela sa 16 godina, ali sam ja to uspela da pobedim zato što sam ja rođena za ovaj posao. E pa oni moraju to da pobede ili... Kao što ja uvek kažem, neka studiraju prava, neka budu advokati, voditelji, neka budu nešto drugo. Ali ovaj posao je krvav posao. Ovo ne može svako da radi. Ovde moraš da budeš... Ja dnevno, Filip, dobijem toliko pretnji smrću, pored divnih poruka gde me vole najviše na svetu, da bi svako na mom mestu potpuno poludeo. Ti si oguglala ili greši? Nisam ja oguglala. Deluješ kao da jesi. Ne znam kako si kada se kod kuće... Znaš što sam htio da... Ne, neću. Da mi vidiš kako sam u 4 zida. Da, ali smo to već videli. Onda nisam htio da budem ciničan. A to si htio da kažem. Nisam takva. Ne, mislio sam emotivno kako si. Emotivno sam. Izvini, apsolutno. Hvala, baš bravo. Bravo, Filipe. Dobro, i ja sam pomislila. Da, isto smo pomislili. Dobro, nema veze. Pa dobro, znaš šta,
Pa nema više tu nekih, ne možemo više ni da se lažemo, niti da se pretvaramo. Sve smo videli. Da smo sve videli kad smo videli. Mislim, ja nisam želela da vi to vidite. I zato vi morate da platite. Pa nećemo mi, boga mi. Mi na televiziji to nismo puštili. Ne, vi ne, ali kažem vi mediji, ali će barem nešto dobro izaći iz svog mog bola. Jer ono što se meni desilo ne bi želela ni jedna žena. A pošto ja nisam obična žena, onda ajde da sve to preokrenemo u jednu dobru stvar i da iz toga izvučemo lovu za prave stvari. Dobro, obećaj da će da dođeš ovde kada stigne ta lova, a verujemo da će stići, pa da kažemo... Da javno delimo, ali ne po 3000. Nego kad mogu da te sapletem ovde, čula sam da ko dođe ovde pokazuje neke manevre. Jeste, ali onda se neke silne afere otvore tim povodom posle toga. Doduše ne tim povodom, ali povodom drugim, što mislim da nam ne treba. A pa nije bila afera vezana za tebe. Ne, nije bila vezana za mene, ali je bila vezana za gosta. Ti si gošć u ovom slučaju. Gledaj, mislim da smo završili sa svim mojim aferama ikada i da se više nikada sem nešto lepo neće desiti. Jesi naučila nešto iz tog lošeg iskustva? Ja bi sve da završimo tu temu, ali ti nekako vraćaš. Jer imam još jedno važno pitanje. Da. Naučila sam. Šta? Da... Razmišljaš, meriš, rekla bi nešto, ali dvomišljala. Naučila sam da narod... Nas, javne ličnosti, voli da mrzi i mrzi da voli. Da u stvari oni nas vole, ali isto toliko nas i mrze i da uopšte nas ne doživljavaju kao ljude od krvi, od mesa, mene kao ženu, majku, dvoje deci i tako dalje, nego kao neku imaginarnu figuru. I da zato treba biti jak, ništa ne uzimati k srcu i shvatati ovo kao biznis. Ljubav je zakon, to je bedž na tvojom reveru. U Hrvatskoj gej partneri mogu da usvajaju decu. Kako komentarišaš tu odluku? Ti si neko ko se zalaže za prava. Ovde bi uskoro trebalo da bude usvojeni zakon o istopolnim zajednicama. Pitali su me malo pre u onom haosu u Ušću šta znači to. Pa ja kažem da li treba uopšte da se objašnjava šta znači da je ljubav zakon. To je jedna univerzalna poruka koja treba da bude nevezana samo za ovu tematiku zajednice istopolne zajednice, nego generalno planetarna poruka. A kada je reč o tome, ja se zalažem i iskreno se nadam da će ljudska prava u Srbiji dobiti jednu novu dimenziju, a to je da se donese jedan zakon koji da ljudima omogućava da normalno funkcionišu u tehničkom smislu, administrativnom i svakom drugom. Za kraj desetine poruka na Instagramu sam dobio, kaže što ne priznam da se razvela? Nisam se razvela, zašto da priznam? Ja znam da bi se mnogi... Ne znam zašto ljudi žele toliko... I, ali ne znam, ali sve su uglavnom negativna pitanja. Sve ide na neku negativnu konotaciju. A gledaju, kako si rekla, mrze da vole, vole da mrze. Tako je, pa zato što... Negativno je zato što to govori o njima. To govori o njima. Zašto ljudi žele... Šta za početak njih boli uvo, da li sam se ja razvela ili ne? Pod jedan. Šta im to u njihovom životima znači? Zašto ih tako lično dodiruje? Da ti postavi to pitanje. Pa mene bi mrzelo da ja pitam nekoga. Ali znaš, sama dobiješ verovatno i ti. Pa da, ali moram da kažem da se ja nisam razvela, to ne bi moglo da se sakrije, naravno. Sve bi kurir i Rajko Nedić isčačkao. Mada je on već stavljao na naslovne strane, pa ga i za to tužio. Pomirit ćete se ti, Rajko Nedić, vidim ja, pa ćete zajedno da gosti. Pa, znaš šta, Rajko Nedić je tu najmanji problem. Meni je veći problem to što je čitala Srbija, želela to da čita. To govori mnogo o nama. I zato ja ne treba ništa k srcu da uzimam, pa čak ni ta ružna pitanja. Daj da vidim pitanja. Kakva su pitanja? Pogledaj ovo, evo. Nemamo mnogo vremena, ali evo, pokazat ću ti. Pogledaj ovo, samo stižu, pogledaj ovo. Poslednja poruka pre nekoliko sekundi, 7, 19. Izvini, možeš, mogu, naravno. Pošto nisam baš to... Da li su se deca od Jelene Karleuša vakcinisala, pošto rekla se da cela porodica vakcinisala? Nisu, jer deca ne mogu da se vakcinišu. Ne, ali su moje deca vakcinisala, deči im vakcinisala. Da, oni pitaju verovatno za koronu. Evo vidiš ovo. Da li je moja baka može da bude gost ujutro i ona se vakcinisala, a niste ništa prinosili? Može kad bude Jelena Karleuša?
Pa, baka, ako bude imala jedan veliki uticaj na javnost i na populaciju koja izlazi, koja funkcioniše i koja može da širi jedan virus, naravno, ali pretpostavljam da baka sedi kući i da uživa u svojoj penziji, tako da... Pročitaj ovu poruku, molim. Ja ne mogu naglas da izgovorim, pošto se deli 3000 dinara za svakoga ko se vakcinisao. Ja neću da pročitam kako tu piše, ali da li ćeš ti uzeti pomoć od države od 3000 jer se vakcinisao? Pa, hoćeš ja da pročitam ovu pitanju? Pročitaj. Kaže, baš je onako dripačka kao verovatno i ovaj Alokint koji ti je napisao. Pita je da li je zinulo dupe za 3000 dinara. Jeste. Jedva čekam da uzmem mojih 3000 dinara, kao što treba da uzmu i svi oni koji se vakcinišu, zato što ja imam apsolutno ista prava kao i ti Alokintu, bez obzira što sam mnogo kint. Mnogo si se iznervirala. Vreme je da završavamo. Odmori malo danas i se... Ne, to je od vakcine. Da, ja, nemoj molim te, sad ćeš da odvratiš mnoge koji su tamo pristali da se vakciniš. Ne, ovo je kao neki serum istine. Dobijete vakcinu i... Dođete pola sata uživo u program, otvorite se potpuno. Hvala ti, šalom na stranu, hvala ti mnogo što si došla. Hvala televiziji. Prvo, hvala tebi. Ovo je moja omiljena televizija, to znaš i sam. I razbijamo, oboramo sve rekorde. Najbolji smo, zajedno. Super, inače je uvek tako. Pa, trudim. Šta će ovi iz drugih televizija? Napravit će mi nešto. Morat ćeš s njima da se miriš, što nama nije u interesu. Ne, nemoj da mi nešto napravi ispred televizije, nešto da mi izbuše gume. Čuvat ćemo te, nemoj da brineš. Hvala ti mnogo.